Još jedan. Ja znam da brojim. Do pet. Evo, braći i sestre, ovaj manastir je počeo kao jedna mala tačkica. Više kao jedan šlauf za spasavanje. Ličio na tako nešto. Kao onda ličio na jedan mali čamac za spasavanje. Nas je bilo nekoliko. Pa je sad počeo liči na brod, na barku. A daj Bože da bude kao preko okeana. Eto, tako. Hvala vam. Zaista, bez vas ovaj manastir ne bi bio ništa. Bez vašeg truda i vaše ljubavi. I zaista smo zahvalni svima koji su od početka došli i pomagali na bilo koji način, koji su došli da pomognu molitvom, koji su svojim prilozima, koji su svojim trudom, svojim radom, svojim poklonima i bilo čime doprineli da ovaj manastir postane manastir. Nadamo se da ćete i dalje dolaziti i da nas nećete zaboraviti i da ćemo zajedno da se radujemo. I dalje, ovo je veliki praznik Sinaške Svetoga Duha, da nam Gospoda da se stalno radujemo i da se stalno primamo tu blagodat. Svetom tajnom pričešća mi postajemo srodnici sa samim Gospodom. I jedni među drugim. I jedni sa drugim. Znači, u poslednje vremene Sveti Otci su rekli, ljudi će se spasavati samo branjenjem od zla i češćim pričešćivanjem. Naravno, treba da živimo tako da možemo da se često pričešćimo. Znači, da živimo u čistoti, u duhu i istini. I da se tako trudimo. Jer ne možemo mi danas da vršimo podvige kao što je vršio Sveti Sava i Sveti Antonije i mnogi drugi, ali možemo se trudimo, bar da se branimo od greha, da se trudimo, što kaže, koliko mi možemo i da se trudimo da postajemo srodnici sa Gospodom. Ako se pričešćimo kako treba, što se češće pričestimo, to je naša krv srodnija sa samim Gospodom. Imajte to na umu, nemojte da zaboravljate, nemojte da nas ove brige ovoga sveta, što kaže, stalno nadladavaju. Gospod je rekao za poslednja vremena samo jedno jedino uputstvo. Znači, rekao je šta svima da bude, da će biti ratovi, glasovi o ratovima, zemljotresi, da će padati zvezde, da će biti huka, valovi, tako dalje, kažem. A da imate izbeći sve to što se ima desiti, rekao je, pazite da vaša srca ne otežaju jelom i pićem i brigama ovoga sveta. Zato sad šta ste pojeli, pojeli ste. I molište da se za nas kao što se šali ste tajne. Ali brige nas izjedaju, brige nam, što kaže, ako se ubacimo u taj program, da stalno, briga postaje kao strast. I čovjek se navikne na brige i kad nema brige, on će da izmisli. Odnosno, poslušat ćemo đavolski glas da se stalno, znači ako zaspimo, ako krenemo na spavanje sa svim brigama, sa svim našim neoproštenim uvredama, sa lošim mislima o bilo kome, sa neopraštanjem, mi ćemo se te noći razboljevati i ustaćemo ujutru kao da smo kopani celu noć. Ako se razrešimo, znači, ako se razrešimo uveče od svega, od svakoga dana, onda neće da raste zlo u nama. Onda će mu postojati taj sasud koji može da primi blagodat Svetoga Duha. I onda ćemo biti istinita crkva Hristova. Amin. Eto, da tako i nastavimo. Ja bolje osviram i pevam nego što govorim, pa ćemo to nastaviti kroz pesmu. Molim sve ove srčiće da nam priđu Una, Vuk, Ana i svi iz zvornika da pevaju sa nama. I kogo zna, neka peva. Nekoliko pesama, dve stare, dve nove, pa... I onda Deep Purple. Nema Deep Purple. Dobro, to ćemo poslati. Ajde, Vena i Ana. Ne nam je...
da nam je una. Ajde. A Vuk nije naš? Prva pesma Blaženi Tadej, srpski isihasta.
reći, majku opisati, ako poželiš nešto, uvek će ti dati. Na svakome polju, želim svetu volju, i za svaku pesku, sve bolju i bolju. Da te tako voli, može samo majka, njezin život svet je, njen je život bajka. To je uvek tačno, i mora se znati, najljepši će glasom, moja majka i ja, iz listog smo polja. Ako nešto nemaš i tuga te moli, zbog tebe će majka brzo sve da stvori. Dete je bolno, sekira se mati, niko tako milo ne može te zvati. Njeno srce samo tebi u pokretu, jedina je majka na celom svetu. Ci prati Hvala.
Sva Rusija Bogu slovi i napreduje Romanovi. Cvetali su kosovski božuri.
požuri, ti liste požuri, crnoga objuri, kosovski božuri, kosovski božuri. Došlo je proleće i duhovno cveće, otera smeće, na Kosovo kreće, na Kosovo kreće. Odmah Hrista hoće, to najslađe moće, ne treba nam zloće. Samo Hrista hoće, samo Hrista hoće. Božije je slovo, to srpsko Kosovo, ništa nema novo. Srpsko je Kosovo, srpsko je Kosovo. Treba odmah znati, da srpče ne pati, Hristu dušu dati, Boga odmah zvati. Boga odmah zvati, Kosovo će nama dati, da srpče ne pati, i sve crkve njene, Hristovo je seme, Hristovo je seme. I sve crkve stare, da više ne krvare, srpčićima zgoda, duhovna sloboda, duhovna sloboda. S Hristom sve miriše, srče Bogom diše, ćirilicom piše, tuge nema više, tuge nema više, kosovski Božuri, Hriste požuri, crnoga odjuri, kosovski Božuri, kosovski Božuri. Ako je nema...